Pozdrav youtuberi, ja sam Razobrošli u novom obzoru Minecraft i meetupa na Second Life-u. Danas igram malo meetup i kao što vidite po naslovu danas ćemo pričati malo zašto je Širomau blacklistovan, zašto je Ivan Opa blacklistovan i tak neki youtuberi. Pošto jednostavno dosta me pitate to u zadnje vrijeme i dosta govori, znaš, likova kao, o moj bože. Dosta likova govori, okej. Kakav comeback, druže moj. Ja ne znam zašto ja lagujem toliko. Dosta likova isto govori, znaš, kao sjebali ste se zato što blacklistate toliko youtubera, znaš, vam tam. Ovako što vas vjerujem najviše zanima, zašto je blacklistovan Širomau? Širomau je blacklistovan iz prostog razloga zato što je čitao. Iskreno htio sam povjerovat u ono kao da znaš, nije čitao nego je samo u Vegasu o moj bože, ja dobijam frame dropove insane, jednostavno možete uzeti i doslovno onak, kak da vam objasnim to, onak u Vegasu možete izrezati i da se ne čuje uopće taj sound, tako da ono, najjednostavniji objašnjenje i to je to. Mislio sam da je to radio, ali očito da nije. I ako se pitate zašto je čitovo, jednostavno objašnjenje je to da on nije htio naškodni server nitikom, pogotovo ne playerima, iako zapravo je malo. Ali ako niš drugo, ispričao se i priznao je zašto je to koristio i vam tam, zato što eto, Second Life je bilo hakira dosta, to jest na Second Life i jednostavno nije mu se dalo igrat legit i to je to. Njega je Minecraft smorio, od Minecrafta danas nema ništa i dosta mu je kanal porastao od kad je počeo snimat petarde. Što ono, nećemo uopće raspravljati o tom, tak da, o moj bože, ću ovog lika upti. Ok, možda ne. Možda sam se zadnji uprevši. Izgleda da sam. Znači, kanal mu je dosta porastao što se tiče kad je počeo snimat petarde. I to sve stoji jednostavno, o moj bože, ja sam insane danas. Da li moraš svaki stuff lootovat, nek? Ja mislim da lagujem dosta, zato i dobijam ovakve komboje. O moj bože. Ne znam šta je ovo. Porastao je dosta mu kanal što se tiče tih petardi i to sve nek stoji, ali ljudi morate shvatiti da jednostavno svakom youtuber je u planu da mu kanal što više raste, a ne ono, mislim, vi odlučujete da li ćete se vi priviknuti na taj neki content, razumijete, i tak neke stvarčice, ali jednostavno ono, morate poštovati njegovu odluku, ono, ako je njem ljepše dobivati 300 subscribera po dan nego igra Minecraft, ono, to je potpuno njegova odluka. Nemoj, molim te, nek, zašto to sebi radiš? I ovaj lik će mene backstabat 100%. GG. Ubili smo full dia lika. Nice. O moj bože. Nice, ovo je stvarno fino. Ne možeš odigrat ne možeš bukvalno odigrat jedan fight bez da neko ne dođe i pokušava klinat, što je stvarno malo jadno, ali ne vezi. I eto, ako mu je lijepo stvarno dobijat, mislim svakom je lijepo dobijat 200 subscribera dnevno i to je to, onak nema tu kakve priče. Ali sad da priđem malo zašto su Brankiša, zašto je na primjer, šta znam, ko je sve blacklistovan. Ne znam točno. Zašto su on dobili blacklist? Zato što čituju. Čituju ko govna i to vam je to. Nema tu baš nekog punog objašnjenja. Ne jednak neš preveliko. Tako da, nadam se da to razumijete i jednostavno, eto. Tak stvar stoji danas. Pošto mi ne želimo playere na Second Life-u da su toksični prije svega. Ko što on jesu. Da su vaki, da su naki, ne znam ni ja. To je stvarno onak malo grozno i kvare bukvalno drugim igračima, onak ne može niko drugi vinat osim njih.
hakuj na Bad Lion, zašto ne bi hakoval na ovom Second Life, tako da ono, razumijete šta hoću reći. Ja toliko lagujem da je zapravo lijepo igrat, odličan osjećaj. Easy. Nice, obsidian trap. Ok, ubili smo i ovog lika što je nice. Yes. Pita me jesam ja to, tako da, ako jes može slika naravno. Veliki pozdrav za ovog lika, isto, tako da, ne znam, ići se fajtat s njim, pošto nemam baš neki armor. Ja nemam baš ni geplova spreman. Tako da nemojte se pitat ono zašto zašto su dobili Blacklist taki likov, ono neće dobiti tam Blacklist, niko nema više druge šanse, tako da jednostavno to je to. O moj bože, ovaj lik će mene ubiti. Moram igrat ovak sjebano zato što jednostavno ima dobar stuff lik i dobro neće me ubiti, nema veze. Eto, uspjeli smo s tim meetup i ono, otprilike to vam je to i žao mi, onak stvarno mi je žao najviše od svega, oprostite puno, ako sam se dosta gubio u klip, dosta sam umoran, nisam baš imao lijepe snove sinoć, mislim nisam imao puno sna, rećemo tak, i jednostavno ono, zato se pomalo i gubim, plus i lagujem i ono, plus više sam se fokusirao na PvP nego na ne komentari što je stvarno glupost, tako da suri stvarno zbog toga i znam kako je to zapravo glupo gledat, ali jebi ga, bitno da vama izbacim klip. I također, ako želite, znači ako ste došli do kraja klipa, ako želite da jednostavno snimam klipove sa facecamom, ostavite like i to vam je to. Tako da, to je bilo to od mene, vidimo se u idućem klipu i pozdrav.